Naš gost ovoga jutra, gospodin Miloš Vučić, ministar odbrane i predsjednik Srpske napredne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Predsjednik Vučić je... Vama u studiju i vašim gledalcima. Hvala, pozivam. Predsjednik Vučić je rekao da se konstituisanje Skupštine, izbor predsjednice, predsjednika Skupštine odlaže 7 dana, tako da nema danas zasjedanja, to će biti iduće. To je jedan deo dogovora ili razgovora koje smo imali predveče imali u predsjedništvu. Predsjednik je sazvao nas iz ne samo liste Srbije ne sme da stane, koja je obavestila predsjednika na konsultacijama da ima većinu za sastav i skupštinsku većinu i većinu za izbor vlade, već i stranke koje će nesumnjivo činiti buduću vladu, to je i Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija. Razgovarali smo, mnogo tema je bilo, jedna je tema naravno i o početak nastavka ili nastavak konstitutivne sednice Skupštine Srbije, ali mnogo teških razgovora, nije uopšte bilo to ni lako, da ne kažem jednostavno, a pomalo ne baš ni prijatno, oko i drugih tema, izbora u Beogradu, izbora u ostalim lokalnim samoupravama, geopolitička situacija, pozicija pre svega Srba na Kosovo i Metohiji, odnosno Srbije oko Kosova i Metohije i borbe za očuvanje naš narod i našu državu. Uopšte nije preterao predsjednik Republike kada je sinoć rekao da smo imali teške razgovore. Ja sad to ne kažem radi dodatne neke dramatizacije. Dobro, onda su komentari, kako teški razgovor. A teški razgovor je tako što sam bio da se ide 28. aprila apsolutno na izbore za Beograd. Kao što je većina ispred SNS-a i ovi koaliciju partnera. Onda je predsednik izno pola sata, ne znam nijak koliko, analizirao zašto je njegov predlog da se ide 2. juna, zašto treba da idemo 2. juna. On je očigledno da imamo neke informacije koje mi nemamo. Pa ja bih rekao ne samo informacije, nego mislim da je sagledavao i procene. Iskusnije politički, ja to nemam problem da kažem, mislim da bi drugačije se kaže bi bilo netačno i neistinito. Ja sam bio, lično sam bio, da idemo 28. aprila. Da se to reši, da se završi. Ja nisam imao problem ni pitanja tokog legitimiteta koje je po me bio priličan. Legitimitet za većinu skupštine. Znači moguće je bilo da formirati vlast. Ali smo razumeli argumentaciju. Nećemo da imamo nikakvu senku, nikakvu sumnju na tome kako je napravljena skupštinska većina. Okej, neko je sporio pitanja legitimiteta u Skupštini grada Beograda. Evo idemo na nove izbore, ne na ponovo, idemo na nove izbore. Ostalo se pitanje datuma izbora. Za mene je bilo logično da idemo što pre na izbore. Zato što je Beograd već 5 meseca ili koliko pod prinudnom privremenim organom, da ne kažem u ekonomskom rečniku, prinudnom upravom. Mislim da to nije dobro da glavni grad države koji ima i najveći potencijal za razvoj, da su najveći projekti direktno uključeno oko EXPA 27, ima privremeni organ. Logično je bilo, ja da sam neko ko vodi druge stranke, rekao bi, ajmo ljudi na izbore, što pre da vidimo, a posebno ako sam deo onih strana, kako i tvrde da su pobedili. Ako tvrde su pobedili, pa ja bih vada na tom zamahu žurio da idemo na izbore. Što pre da se to dovodi? Ali, ajde da kažem, pobedio je taj politički racionalni pristup, nemam problem to da kažem, da se iskoriste svi rokovi krajnji, znači da idemo onom najdaljem terminu koji zakon dozvoljava, znači da predsjednik parlamenta Skupštine, odnosno parlamenta Srbije ili narodne, odnosno Narodne skupštine Srbije, raspiše gotovo 30. dana izbore i onda se održe 60 dana od raspisivanja i to je taj rok 2. juna. I onda je na onom bilo razgovor oko da li da spajamo ili šta ćemo raditi sa drugim izborima. I to smo rekli, nećemo pravimo novi cirkus, nema podnošenja ostavke, ostale lokalne samouprave i Novi Sad, i Niš, i Užice, i Čačak, i Valjevo. Vaše Valjevo, Katarina, ali tako, naše Valjevo. I mnoge druge gradove i opštine, sve lokalne samouprave u severnom delu Srbije, u Vojvodini, idemo u redovnom terminu kada njima dolaze na red da ima izbore. I to je dogovor. I sad, da čujem šta će sad da bude argumentacija da neko ne kaže da nisu fair demokratski. U tome Ana radi već uveliko na implementaciji odirovih uputstava, preporuka, kako god se... Ali, gospodine Vučeviću, postavilo se zaista pitanje, jer je bilo negdje potpuno logično da će opozicija prva tražiti da izbori budu što pre upravo poneseni svim utiscima prethodnih izbora i logikom nekom, je li tako? Međutim, oni su prvi tražili da to bude što kasnije sa idejom da su to možda izbori na koje ne treba ni izaći.
ako bude sada odmah. Međutim, evo izgleda da smo možda dobili neki odgovor zbog čega je bilo potrebno što kasnije izaći. Kaže, ova vlast ne može pasti na izborima bez pritiska ulice. Ovoj situaciji su prethodili promišljeni potezi vlasti, dok je prozapadna opozicija išla grlom u jagode. Posledično, danas vlast igra šah, do prozapadna opozicija igra na ljuti se čoveče. Vlast je tri poteza ispred i jedini način da dođe do promeni vlasti, između ostalog u Beogradu, je ulica, to je ponovna što Đilasova politička ta grupacija, predsjednici bivšeg režima, današnja opozicija, nije htjela da ide što pre na izbore za Beograd. Prvi je zato što su svesni da oni nisu pobedili 17. decembra. I da im podrška još pada. I pada će po meni. A šta će da rade za drugi? Znači, to je prvi razlog da zato nema euforije kod njih što se izbori održavaju, odnosno imamo nove izbore u Beogradu. Niste čuli oduševljenje, nego ste odmah čuli pritužbe, kritike, opomene, ljutnju ili kako god već. I po dva, oni misle da vataju talas godišnjice ubistva dece domara u školi Vladislav Ribnikar na Vračaru i ubistvo ljudi u Mladenovcu. Jer to je njima povišći kapital. I Smederevu. To je ono što oni čekaju 3. i 4. maj, da bi opet to probali da zloupotrebe, da bukvalno surfuju na suzama. I da ponovo izađu na ulice. I pre svega porodica ubijenih, streljanih i na nacionalnim suzama, jer je to nacionalna tragedija. Pre svega tragedija tih porodica, koje je pitanje kada i da li će se ikad oporaviti. I da ponovo to, da kažem, stave kao njihovo pogonsko gorivo za politiku koja nema politiku, ali ima samo politikanstvo zarad nekog jeftinog poena. E to je ono što su po meni dva ključna razloga. Nema euforije, znaju da nisu pobedili 17. decembra. Nisu pobedili 17. decembra. I boje se sledećih. I znaju da im je treba nešto da na tome, da kažem, jašu do izbora. Onog trenutka kada nije konstituisana skupština i kada je rečeno nema većine, Srpska napredna stranka je odmah rekla, mi su stradan krećem. A bilo je većine. I svi su znali da ima većine. I bio kvorum, da. Videli ste da je gospodin Jerković još jedna odbornica s njihova lista, videli ste da su uz nas, ima većine. Čak i Đilasovi sve nudili. Ali mi nismo hteli da idemo u takvu konstituisanje skupštine grada Beograda, a da neko kaže vi ste oteli, uzeli. Gospodin Nestorović se nije saglasio sa pravljanjem takve ulice. SNS je prihvatio argumentaciju predsjednika Vučića da je ipak Branislav Nestorović onaj koji je bio najvidljiviji, najprepoznatljiviji iz te grupacije, da on nosi najveći politički kapital i legitimitet iz te grupe. Meni dosta čudne, koherentne političke grupe, ali to nije pitanje danas o kome pričamo. I da obzirom na njegovu izjavu, pre svega izjavu kad je bio u Banja Luci kod gospoda Dodika, što je jedna politička nezgodna situacija da vi kad vas pozove predsednik Republike Srpske iskoristite za takav narativ, ali okej, to je sada njegovo pravo da šalje i sa takve pozicije ili takve mesta, takve poruke, političke poruke. Odlučili smo se, nećemo to da radimo, idemo na nove izbore. Ali ste odmah rekli, evo sutradan krećemo u kampanju, da predočimo građanima šta je ono što mi nudimo. Pa i krenuli smo, bio veliki skup na Voždovcu, smo se okupili. Slažem se, nego samo želim da kažem opet da napravimo samo jasniju sliku našim građanima šta će ih to čekati 2. juna. Opet imamo vrlo sličnu situaciju kao za prethodne izbore. Srpska napredna stranka jasno izlazi sa ciljevima, sa programom, a opet s druge strane imamo opet opoziciju koja kaže imamo ulicu. Kako ćemo se izboriti sa tim? Mi moramo da ovo gledamo šire. Ovo nije samo pitanje Srpske napredne stranke. I mi smo i na predsjedništvu odlučili da smo spremni da idemo. Ovo je odbrana Srbije. Ovo je odbrana Srbije svakako. Ovo je odbrana i Kosova i Metohije. Ovo nije samo pitanje komunalne problematike i komunalne infrastrukture. Pa niko i ne govori o komunalnoj. Pa neće ni oni da pričaju o komunalnoj infrastrukturi. Oni će baviti se nekosmičkim nekim temama. Ono što je za nas isto politički cilj, ako je moguće da se napravi konsenzus, dogovor i sa Socijalističkom partijom Srbije, Jedinstvenom Srbijom, naravno naši tradicionalni predizborni koalicijski partneri, govorim i o gospodinu Ljajiću, Krkobabiću, i Stamatoviću, i gospodinu Vulinu, i da razgovaramo i sa zavetnicima, da razgovaramo sa svim ljudima koji žele da se uključe. Tu nema više vremena za čekanje. I s jedne strane moraju da budu državotvorne stranke, stranke koje vide Srbiju kao slobodnu, nezavisnu državu, stranke koje će da očuvaju Beograd, da Beograd bude sigurno, u sigurnim, da kažem, na sigurnom kursu i u sigurnim rukama,
da ne dobijemo avanturiste i ljude koji nikad ništa nisu radili u životu. Znate, neko je Dobrica Veselinović koji ga pitaju, pa šta si ti po profesionalu? Kaže, ja sam građanski aktivista. Pa možeš li da podeliš sa javnosti kako se živi od tog građanskog aktivizma? Izgleda dobro. Kako se dobija plata tačno? Može opis posla šta radi građanski aktivist? Pretpostavljam, ruši režime, države, sisteme i to da bi neko ko to finansira, a sumnjam da to neko finansira iz države, iznutra, osim ovi Šolak, Đilas korporacije, da lepo bi bilo da nam to pokaže i objasni kao čega živi. Ali sad da ne pričam o njemu, pošto je njegova energija na nivou nule i nešto ispod nule, gledano matematički. Mi ćemo da se spremimo za tu kampanju, borit ćemo se najjače i najbolje što možemo, to vam kažem i to ne krijemo, ići ćemo u kampanju i od čoveka do čoveka i od vrata do vrata i sa mnogo pulteva i sa mnogo događaja. Imamo kandidata Aleksandra Šapića za gradonačelnika. Pokušat ćemo da napravimo... Imenom i prezimenom jasno. Ništa ne krijemo. Pokušat ćemo napravimo što širi politički, ajde da kažem, front, liniju onih stranaka koje žele da čuvaju Beograd, sačuvaju Beograd, da ga vode u pravcu EXPA 27 razvoja, da bude partner sa Republikom, da bude partner sa ostalim lokalnim samoupravama i na kraju građani Beograda će o tome odlučiti. I vrlo važno što molim i moje stranačke kolege, nemojte da dajete i jedan milimetar povoda onima sa tajkunskih medija, tajkunske opozicije, da nešto kažu, da neko menja lične karte ili ne znam šta. Niti nam to treba, niti to radimo. Nemojte da dajemo pogonsko gorivo onima koji žele da unište Srbiju. I to je juče poruka predsednika države, evo sad i ja ispred Srpske napredne stranke vrlo kažem jasno. Niko nema pravo da radi bilo šta što može da baci sumnju na naš izborni rezultat. A mi želimo čistu pobedu. A to što se u Nemačkoj stimulišu studenti da menjaju adrese da bi glasali protiv AFD-a. To je demokratija kada tamo, kada crveni pozovu SPD ili zeleni pozovu studente. Ajde da idete plaćeno da promenite na 3 meseca. To je tamo odbrana demokratije. To se zove odbrana demokracije. To nije izborni inženjering. Nije, nego odbrana demokracije. A ovde u Srbiji se zove krađa izbora. Kad bi uradili ozbiljnu analizu, šta su u Americi radi? Znam ja gde je Srbiji mesto i koliko Srbije ima stanovnika i koliko je površina naše države, niko se ne zanosio. Ali interesantno bi bilo da ovi analitičari koji ovde gostuju i tutnije od ujutru do uveče po vašoj televiziji, da neko uradi, a kakve su stimulativne mere za birače glasače u Americi? Pa da nam neko kaže, postoji birački spisak uopšte u Americi. Da li sve savezne države imaju birački spisak? Kako se tamo glasa? Učio sam sinoć, sam sa Vladom Orlić, ovo priča, on je bio u delegaciji na nekim izborima u Nemačkoj, kaže, kakav sprej, niko nema nikakav sprej, nego se sve glasa tamo. A ne, online se po najviše glasa. I stiže onaj mailing sa džakovima pošte. Preko pošte. Broje se 10 dana posle izbori. Ali oni su veliki moćni. Demokratije. Oni su veliki moćni. Ali, kažem, interesantno je da u Nemačkoj se zvanično stimulišu finansijski studenti da idu da brane dolazak krajnje desnice, da ne pobedi tamo narod koji živi, ne znam, u Saksoni, istočno Nemačkoj ili koje su već pokrajine, da ne pogrešim. Ne, pa to ne mogu oni da se pitaju, nego mi moramo da se prebacimo da tamo oni ne pobedi. A treba osporiti izbore u Srbiji, ali... Pri tome ta stranka protiv koja se oni tako bore, zvanično registrovana stranka po nemačkom zakonodavstvu, govorimo o FD-u, možda je to prokazano otprilike kao da kažete sada Adolf Hitler, pa ne smete. Oni su Putinovi on je Putinov, a nije bio govor mržnje. Ti govoriš govor mržnje. To je takozvana ta cancel kultura. Što su radili Trumpu na prethodnim izborima. Ti nećeš više glumiti u jednom filmu. A ti imaš stav da je Srbija sloboda i nezavisna. E, ti sad ne možeš da dobiješ jedan projekat. A što si ti rekao da Evropa treba da ne znam, e, ne možeš da ništa radi. Oni tvrde to kod nas tako funkcioniše, a videli smo Miloš Bigović izgubio... Slobodnih, pa naravno, zato što je čovjek ima svoj stav, neko progovori protiv vlasti, tog trenutka dobija sankcije. Protiv vlasti su dobili najviše projekat. Da se ne lažemo. Bilogorić, kapitan, svi kapitena, čovjek dobija milijarde, milijone, ne znam, i onda kaže, pa ovo ništa ne valja. I to kažu u Zagrebu. Nema demokratije u Srbiji.
To u Zagrebu kažu da ne valja. Moram da vas pitam nešto. Evo Hrt sigurno, ili tamo njihovi neki filmski centar, kako se zovu, oni njihovi čuveni studiji, pa je Kroacija film, neka daje malo... Vi ste sada predsjednik najveće stranke u Srbiji, imate i svoje političko iskustvo i uvažavali ste u vašim prostoredovima. A opet, s druge strane, i sami kažete koliko je važno iskustvo samog predsjednika Vučića koji je bio na tom mestu do skora. Koliko njegovo iskustvo i njegovi upravo, da kažem, smernice koje vam daje u saradnji zajedno sa njim, daju na jačini svega ovoga. Mnogo puta pomislimo, pa kako je i ovo pušteno? Evo, kako je sad opet dao nešto opoziciji? Pa zbog čega se ovo dešava? Nekako, običan čovjek možda ne shvata politiku na tom nivou. Da ovo nije popuštanje. Ljudi, nije to davanje i oduzimanje. To je donošenje političkih odluka i sagledavanje činjenica u realnom vremenu i realnom prostoru. To je politika. A nije to pitanje neko je pritisnuo ili nije pritisnuo. Pri tome, i juče i Aleksandar spomenuo, Ana Brnabić imala sastanak sa ambasadorima Kvinte, niko nije ni na koji način osporio pravo da se zakažu izbori za 28. april. Niti da će podržati bilo kakav bojkot. Znači, svi zemalja, svi ambasadori, svi pet članica Kvinte, koji imaju dosta spona u odnosu na Srbiju, po pitanju Kosova i Metohije, ali tako i rekao bi Republike Srpske u dobroj meri. Ali su vrlo korektno rekli, ne priznaju bojkot i nema nikakvo pritiska na Srbiju u smislu kada izbori mora da se održe. Ali ja verujem da većina našeg naroda uvek to sagledava iz tog ugla. E, neko ih je pritisno. E, sudija mora da svira ovo u derbiju i da ne bi bilo ono ili ne znam nija. Uvek je neka teorija zavere i mnogo je lakše u to poverovati nego da prihvatite da život nosi neka dobre, neka ne tako dobre strane i da morate se prilagoditi na pobede, nekad i na poreze. I da ništa nije ni crno-beo i da je to mnogo kompleksnije. Mislim da je ova odluka da izbori u Beogradu budu 2. juna, kada je pogledate celovito, kada je pogledate sa jednog sada, ipak i sa jedne vremenske distance, noć je prošla, da kažem, da su se smirile strasti, bar nas učesnika u razgovoru. Najbolja odluka. Najbolja odluka. Izbija se svaki argument za dalju konfrontaciju u društvu. Daje se šansa za spuštanje tenzije među političkim strankama. Na neki način se pruža ruka, ne u saradnji, ali ruka da politička argumentacija ne može da dovede do uništavanja društva i države. Mi treba da sučelimo ideje, da imamo različite programe, da bude konkurencija politike, ali da ne smemo da rasturimo državu zbog toga. I mislim da je, nije gesta, ovo je dobra politička odluka. Jeste hteli nove izbore? Idemo na nove izbore. Jeste hteli najduže vreme za pripreme za nove izbore? Evo i najduže vreme za nove izbore. Jeste hteli da to organizujemo kako? Evo i to je urađeno. Evo i to je urađeno. Ne da bi vam neko popuštao, nego da bi se pravio dogovor i kompromis koji je nasušno potreban našoj državi i društvu. Znači, mi ništa ne mislimo... Da li očekujete i sa druge strane tu vrstu... Ne očekujem, ali... Niko nije došao na konsultacije kod predsjednika, oni bojkotuju bilo kakav razgovor. Što je stvar pristojnosti. To je stvar pristojnosti i jednog osnovnog, elementarnog političkog načina ponašanja. Možda dojste, kažete, mi nećemo da pričamo, ili možda kažete, mi ne želimo da vas uopšte obavestimo. A u krajem slučaju, elementarno bi bilo na kraju da napišu nećemo doći zbog toga i toga. Oni nisu tali ni da obaveste da neće da dođu direktno. Osim medija, odnosno kroz medija, to se nije takav način komunikacije, dobili su zvaničan poziv da dođu na konsultacije. Ali vi ste me pitali da li Katarina, gospodin Marić, da li očekujemo da i oni prihvate, ne znam, kažem, tu ruku saradnje, nego spuštanje tenzije u društvu. Ne mislim da će da spuste. Ali mislim da će to građani da vrednuju. Stvarno mislim da će građani da vrednuju ko je spreman za spuštanje tenzija među ljudima, za političku borbu, za svoje stavove. Mi ćemo se najjače što možemo boriti za našu politiku, ali ne mislimo da treba da u toj borbi rasturimo državu i da rasturimo društvo. To je suština. Mi ne mislimo da treba da spalimo sve pa da na tom pepelu pobedimo. Mi mislimo da moramo da gradimo Srbiju, da čuvamo Srbiju.
a sad da li će biti volje takve iz druge strane, nema više argumentacije bilo koje da nam kažu da nešto nije urađeno što su zahtevali u pogledu izbora. E sada, neće nam sigurno niko odrediti ni iznutra, ni s polja ko će biti nosilac naše liste. Oni imaju samo jedan zahtjev da se Presjeku Vučiću zabrani političko delovanje. To je super. To je jedini njihov problem. To će morati da sačekaju kada on bude odlučio da se više ne bavi politikom. A dok god se bavi politikom, a mi nemamo SNS u problem, naprotiv, mi smo ponosni našu suradnju, kažemo da on treba bude deo našeg političkog pokreta, naše liste, mi nemamo problem. Nema što nam zabranite da neko bude sa nama na izborima. A nema što to da nam zabranite. Onda nam zabranite da učestvujemo na izborima. Onda da treba da njihov uslov... Možda će i takvi zahtjevati. Pa dobro, oni najavljuju kad pobeda će biti ilustracija. Dobro, nama su već najavili ovde u studiju i Marić i meni. Pa vama će da uzmu frekvenciju. Ne, mene i Marić, ja ćemo voditi u dečji program, to su nam rekli. U dečji program? Da. Te će oni da gostuju u tom dečjem programu. Šuta je rekao u dečji program. Šuta je rekao, tako. Pa dobro, možda nije bio na Vinjaku, nego nešto drugo. Ali zanimljivo je da upravo te stvari koje oni rade konstantno, svakodnevno, prebacuju da to radi vlast i vladajuća koalicija. Zaista sad to deluje potpuno zbunjujuće, kao da žele od naroda da naprave, kako bih rekla, narodski kažu, kao da smo veverice. Pošto ne možemo, verujemo na koji način tu nema argumentacije. I kažu, evo, ova vlast sada čini sve da svako ko misli drugačije ne može više, proterali su sve iz Srbije, svi su otišli, ljudi ne mogu da kažu sopstveno mišljenje, a oni vrlo javno dođu u programu i kažu, mi kad budemo došli na vlast, vi više nećete postojati. Kako to? Pa eto tako. To je borba protiv nasilja. Borba protiv nasilja. Ali ste postoje pitanja i dali odgovor. Ali i dalje ne razumem, je li to politika neka? Mi ćemo vas sve da kaznimo. Mi ćemo vas sve da zabranimo. Neke ćemo i da pohapsimo. Neke ćemo i da strelimo. Neki će da plivaju sa mnom. Pa imate izjavu Ide Ćorović koja nam kaže da će Vučića... Vučića treba ubiti. Ali to nije prvi put. Ali ona je aktivistkinja za ljudska prava. Pazite, ona kaže, kada to dođe, njega će da ubije mafija po ulici. A znate što vam to govori? Opet će oni da restauriraju mafiju koja je vladala Srbijom do 2012. godine. Pošto je tad zaista mafija ubijala po ulicama. Između ostalog, mafija je ubila i premijera Đinđića, kome je sutra godišnica smrti, odnosno ubistva. Tragedija jednog društva. Pa valjda treba u takvom društvu da živimo da... To, gospođa Ida Ćorović... Ona je poručila Srbije za služu... Inače, ona valjda kad čuje bilo šta Srb, kad poče nešto da ima vezano sa srpstvom Srbijom, ona vjerojatno dobija alergijski napad. Kaže, poručila je Srbije zaslužuje pakao i da bi to bila kosmička pravda. Ja mislim da Srbije zaslužuje sve najbolje. I trudit ćemo se da nikad ne doživimo pakao, jer smo kao narod i država prošli mnogo puta kroz pakao, zahvaljujući... Ali oni koji obećavaju na izborima pakao Srbiji... Neću uopće da im nešto pravim, da se dodvoram s nekim pristojnim rečakom, i ovo što kažem je pristojno za ljude koji takve stvari govore. Vi prizivate da neko nekog ubije u Srbiji, i vi prizivate da moj narod i moja država prolazi kroz pakao. A onda mi treba da sa ne znam kakvim poštovanjem se izražavamo vam. Sram vas bre bilo. Razumete o kome govorim. Sram ih bre bilo. Ja bih pročitala, ako se slažete, pošto... Da požele da prolazi kroz pakao. Ako dozvolite, pročitala bih samo, pošto nisam sigurno koliko su naši gledali. Srpski narod nije dovoljno stradao. Protela nas iz krajine. Nastradali smo, ubijali nas. Preko 100.000 Srba napustilo Sarajevo. Celu krajinu, celu Hrvatsku očistilo Srba. Kosovo su nas počistili. Danas nam pakao prave narodu na Kosovo i Metohiji. I ceo svet čuti. I samo pominje Srbiju da nešto slučajno uradi u zaštiti Srba na Kosovo i Metohiji. I oni nama kažu da mi treba da prođemo pakao. Sam bre da i bude. Kaže, kosmička pravda je to što je Srbija prolazi kroz ovaj pakao. Zlo je izvrtelo krug i vratilo se tamo, dakle, je počelo. Mi sada gledamo završetak metastaza u jednom društvu. Vučić i njegova klika znaju da će biti mrtvi istog trenutka kada padnu sa vlasti. A neću ih ubiti ja ili obični građani, već kriminalci, mafijaši sa kojima su radili, ocenila je Aida Ćorović. Čisto da ne bude da mi nešto parafraziramo, ovo je izjava koju je ona dala. Gospodine Vučević, u narednom periodu... To je demokratski. Pa to je Evropa. E, to su ljudska prava i sloboda. E, tebe će mafija da ubije. Ti ćeš biti ubijen od mafije. To su ljudska prava i sloboda. A vi svi ostaćete kroz pakao da prođete. A znaš što kroz pakao? Jeste glasali za ove koje će da treba mafija? I treba vas kazniti jer ste glasali za Vučića i jeste. Pa to je. Vole nam državu i narod, strašno vole.
brinu za Srbe na Kosovu, brinu za Republiku Srbije, brinu za Srbiju, ne mogu da spavaju od brige za Srbiju. Za sam kraj da vas pitam, hoće li naš narod do 2. juna sve ovo prepoznati o čemu vi sada govorite i da li je upravo dato vreme narodu da porazmisli svemu šta se dogodilo od 17. decembra do danas i u ovom narednom periodu sve ove izjave da se stave prosto na tas i da se vidi ko će gde? Ja sam siguran da naš narod, većinski narod, je kako dobro ovo sve vidi i zna i razume. I siguran sam da je ogromna većina građana razume i sinoćnu odluku da se ide na najkompromisnije moguće rešenje u pogledu datuma održavanja izbora, da je pružena jedna mogućnost da se postigne politički dogovor, da se spuste strasti i da se učesnici na izborima bave programima, da kaže šta će da urade za Beograd, da kažu evo da mi čekamo, da evo spremni smo da bude to sučeljavanje ideja naše kandidata za gradonačelnika, njihovog kandidata za gradonačelnika, naših lista, naših kandidata za Skupštinu grada, odnosno odbornike za Skupštinu grada Beograda, da to bude tema. Ali svakako Beograd nije samo lokalna samouprava, ona je mnogo, i Beograd je mnogo, mnogo više od neke lokalne samouprave i zato će dominirati velike teme, ne samo ove komunalne. I sad, kad će biti izbori u Novom Sadu? Kad će biti u Nišu? Kad je u skladu sa zakonom, da li je to jul, avgust, jun, sad da ne pogrešim. U protokolu, kako bi inače bili, da. Nemaju gradovi, svaki grad u isto vreme. A ne, mislim da svi ostali, osim Beograda, imamo i identičan datum za održavanje izbora. Sad je to pitanje isto za raspisivanje. To još nije rešeno. Na leto. Pa zato što to smo sa Dejanom Đurđevićem juče isto, sinoć, raspravljali, računa se o datuma kada su konstituisani, ne tehnički ne opterećujem sada, gledat se od kada su konstituisani. Ali neće biti u isto vreme beogradski izbori i izbori. Ne može. Zato što nijedna lokalna samouprava ne može da ima ostale 86-7 lokalne samouprave, i Novi Sad, i Niš, i Užice, i Čačak, i Valjevo, i Subotica, i Pančevo, i Sombor, i ne znam, da ne preskočim neko mesto, ne mogu da imaju izbore 2. juna, a Beograd ne može da ima izbore posle 2. juna. Evo sad, ja kad počnem o tim datumima, onda mi Vučić kaže, prestani da se baviš tehničkim detaljima i stvarima, i upravo je, ali ovo je najpojednostavnije. Krajnji rok za izbore za Beograd je 2. jun. A ostale lokalne samuprave, i Novi Sad, i Niš, i ove gradove, ne mogu da imaju izbore 2. juna. O tome ćemo naknadno, da. I kada budemo ušli u raspisivanje tih, onda ćemo više o njima. Do sad ćemo se baviti ovim Beograđanima. Imaju šansu prvo Beograđani, a onda i građani ostalih gradova da glasaju, da biraju, da izaberu. Nek dobro razmišljaju, biraju o naredne 4 godine. Hvala, gospodine Vučić. A mi ćemo se truditi da pobedimo na izbore i idemo na pobedu. I u Beogradu, idemo na čistu, ubedljivu pobedu u Beogradu i verujem i siguran sam da ćemo da pobedimo i borit ćemo se onda iz ostale gradove i opštine. Hvala vam najlepše na vremenu. Vidimo se uskoro ponovo.